A i recimo šta si htio da spomeneš, donosi ovde vidim još 2 knjige. Pa evo, da, donosan što se tiče Veselog četvrtka, ovo je knjiga o kojoj se priča, Paul Mari i Ubod pčele, a za sve ljude koji bace knjigu ako se pojavi zmaj, što smo rekli da je ovde slučaj. Ubod pčele je pravi, ja bih rekao, savremeni roman, onako kako ga ja zamišljam. Tu pratimo jednu porodicu i poglavlja su fokusirana uvek na jednog člana porodice, pa se onda tako šaltamo između njih i na taj mozaičan način mi sklopimo priču o udesu jedne kuće i zašto se on dogodio. Dakle, to komunicira sa klasicima u tom smislu, ali je na nov način ispričano. Knjiga ima 500 i kusur strana, ali zaista, što se kaže, čita se u dahu, a to je stvar koja nije nevažna u savremenom trenutku kad svi nekuda žurimo. Ovo je knjiga koju ćete sa zadovoljstvom progutati. Pitanje je irski pisac, ako se ne varam, tako? Jeste, Da. tako je.